mouse, 'cause I'm an albatross. Pozdrav svima ljudi, Nemanja ovdje i dobrodošli u novi klip. Danas ćemo igrati Clash Royale i kao što vidite spremio sam jedno otvaranje chestova. Pošto u jučerašnjem klipu smo dobili Giant chest, tako da ćemo u ovom klipu to otvoriti. Evo samo da se javim u klanu. Pozdrav za JT. Da vidimo ima nekog, ima 5 aktivnih. Inače pozdrav za ceo klan. Pozdrav za za Legolas, pozdrav za je kreten, pozdrav za Kepa i tako dalje. Pozdrav, uglavnom pozdrav za ceo klan. Mi smo u klanu 39, imamo 560 donacija, što je ekstra. U top 60 smo, čini mi se, tako nešto. Da, 57 smo u Srbiji. I idemo na otvaranju chestova. Idemo prvo silvera, 56 golda, 1 minion i 10 skeletona. Idemo na free chestove, 87 golda, 1 3 musketara, 1 karta i 10 miniona. Idemo na drugi free chest, 71 golda, 1 wizard i 10 mortara. Idemo sada na crown chest, 496 golda, 2 gema, 1 foruna, 11 minion horde, 6 mini peke i 52 spirita. Idemo i evo javio se Skebo. Evo ko kako si ti? Pita kako mi se zove kanal. Nemanja. Idemo ovako da idemo na ovaj giant chest. 1835 golda. Opa, clone spell. 28 inferno towera. 251 minion. Evo da napišemo u klanu. I idemo sada na da odigramo jedno dve partije, da vidimo. Evo ga prva partija. Opa, Royal Giant. Odmah na početku, znači idemo, mi ćemo ovako mali mini. Uf. To nas je zezno jako. Valkyria. I ništa neće da skine ovaj. Moramo strele za princezu. Hog level 8. Ništa ne možemo protiv ovoga. Teško nešto da možemo da izvučemo, mada prejak je. Prejak lik, zaista. Znači on samo baca karte, bukvalno ne mogu ni da stignem da ispostavljam toliko karata. Znači, morat ćemo ovdje zep. Potrebimo, a nismo ni trebali zep, samo ajde. Opa, princeza, morat ćemo strele. Pada nam kula. Imamo jednog spektatora, znači jedan nas gleda. Opa, opet Royal Giant. Znači ovaj lik je prejak, stvarno je prejak. Ne verujem da išta možemo tu da uradimo. Mada možda, teško, pošto su zepovali ovog Inferno Towera, Inferno Dragona. Zepujemo hoga. Ne bi skinuo mnogo damage-a. Ovdje 750, ovdje možda i možemo da uzmemo
Da skinemo malo koji damage, samo, ne znam, u elitni barbarijani, elitni barbarijani, znači ovako ćemo se odbranimo od elitnih barbarijana. Znači sada ćemo da postavimo princa. Da mi, zep, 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 zep nam treba brzo. Ah, zeznuo nas je. Zeznuo nas je. Ono je opet kao juče ono. Ne, znači za malo moramo da zepujemo. Vrati se, nemam eliksira. Nemam dovoljno eliksira. Fuck. Ovo će da bude izgubljen fight, nažalost. Uff, teško, teško da ovdje, samo da mi ne uzme 3 krune. Ne sme da uzme 3 krune. Mada moguće, ne, bro. Good game, znači 2-1 nas je pobedio. Ovo, idemo na sljedeći. Znači, ajmo da doniramo. Idemo na još jedan battle. Lord. I idemo mi odmah da ga napademo. Nećemo da čekamo, opet ima Hog Ridera. Dođi vamo. Log. Mi ćemo se čekamo da imam zap. Jer verovatno ima. Ne. Znači, lik ima ove elitne barbarijane. Nisu oni mnogo nešto teški za kanterovanje, ali ono, zeznuti su. Znači, ako krene da gađa, ovo možda i uzme koji hit. Ništa. To će ovi goblini da reše. Opa. Vam, vam, vam. Zep muskitara. Odlična odbrana. Čekamo njegov napad. Opa, i on ima furnace. Furnace. Dobro, moj furnace je jači, tako da. Ah. Ice golem. A, mogli smo da ubijemo makar ovog muskitara. Znači, mi ovam pozadi malo da napadamo. Opa. Hog Rider, ne, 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 ne. Pustaj se. Znači, ja moram, ne smije da uzme, ne smije da uzme hit. Uzeo je hit, nažalost. Znači, on mi je zepao gore Goblin Barrel. Znači, moramo, morat ćemo ovako da uradimo. Ima iz golema, što je dosta, dosta zeznuto. Opa, kako, gdje mi je ovo? Ajde, ajde, izleti se. Ah, fuck. Uff, ima lighting spell. Otkinuo na neku. Otkinuo buku. Sad ćemo se čekamo. Ovdje ovako, ovdje ćemo ovako za. I uzeo je hit. Ah, shit. Ovo sa lightingom, samo zbog lightinga ćemo izgubiti. Lighting da ćemo izgubiti, nažalost. O. O, postavi se! A, shit.
još jedna izgubljena. Znači, ja odigraću još jednu, čisto da ne bude tri izgubljene partije. Evo, bacit ću goblin. Onda ćemo da krenemo u napad. No, da li ima zep? Nema zep, odlično. Odlično. Znači, tu će da mu padne kula. Vrlo lagano. Znači, ajmo, možda će da nas pusti, tako da ajmo. Da pravimo. Oće. Oće, pusta na slik s ekstra. I ovako zep. Znači, to je to, GG. Konačno jednog pametnog lika da ne izmu. I silver chest. To je bilo to što se tiče ovog klipa. Vidimo se u sljedećem klipu.